sada. Pre nego što čujemo malo i Editu da nam zapeva nešto lepo, da čujemo vaš duet, par pitanja koja su stigla sa Instagrama. To ljudi kidaju, pitaju, to mora da se pitaju. Ja ne mogu stigim sve da u dva sata spakujem. Ajme, idemo ovako. Snež. Uf. Znaš kak imam posle rubriku šta bi radio je po to bolest. Kad si bila najponosnija na Milana i konstatacija prava si gospođetina? Najponosnija na Milana? Kako se uopšte si video? Kako, na koju foru ću se on svidio? Stvarno me zanima to. Pa... Ono to, kad je ušao, rekao si baš i lepo. Ili je harizmom te osvojio? Pa harizma, ima taj nos, baš najlepši. Profil taj. Dim, brate, kreni si s profilom. Tu smo, brate. Tu je tu, brate, ovo ima normalan nos. To je taj grčki profil, ne? Da, ja. Nije. Nije grčki. Okej, okay. Mislim, ne znam kako bi definisao. Sad ovo. Ima dos normalan čovjek, imaš baš normalan. Mislim, ja ne znam da li sam ja baš kompetentan. Ali okej, okay, nos i harizma. Pa zbog toga sam i tebi rekla, zato što znam da si kompetentan. E, hvala ti, onda te razumem potpuno. Da. Kad si bila najponosnija, Milana? E, pa uvijek sam ponosna na njega, stvarno jako, ali najponosnija na svjetskom prvenstvu. Kako izneo sve te i teške stvari i prozivke i kada 90.000 ljudi je na stadionu, 40.000, 50 je vređa porodicu i tebe, tako da... E, na šta bi ih zanimalo? On je onako to muški izneo, ja ne znam... Gde se desio, koji utakmici? Hrvatsko. Kanada, ovo. Hrvatska, da. A na šta me zanima tu? Jel ti čuješ te uvrede? Jel se iznerviraš ili ne iznerviraš? Kako to podneseš? Pa znaš kako, čuješ, naravno da čuješ, ali vidi, koncentracija je uvek na terenu. Ja pokušavaš čovjek da ne čuje. Meni to daje nekako i motivaciju više da bolje odbranim, da ne znam. Nekako... Ja ne bih mogao da izdržim, da se ne okrenem, da ne pokažem nešto. Nisam ja njima ostao dužan, iskreno. Ali, ne sumnjam. Ali, da, nisam ja ostao dužan, ali kao što sam rekao ranije, ja sam ponosan odakle sam i to niko ne može da mi oduzme gde sam se rodio, gde sam živeo, dakle sam izbjegao, tako da uvek ću se tim, da kažem, diviti i ponositi. Ali tako. Mislim da je on negdje... Ja pričam o vređanju porodice, ne pričam ništa nacionalistički to. On samo kad ti neku porodicu vređa, to je ono, zbog čega bi čovjek morao da reaguje stvarno. Znaš kako, to generalno, ja kažem, uvek i preko i novina i ovako, mislim, društvenih mreža i to sve, jer svi prolazimo kroz to na neki način, kroz život, kad vređaju, to su ljudi koji nemaju šta pametnije da rade i onda nekako su ljubomorni na uspehe koje čovjek napravi. Dobro, to je ružno. Da, jeste. Ružno jeste. Ali on je verziran, to toliko se dešava na derbijima, toliko se treba. To nema veze, znači s tim. Treba glavu dignuti gore, nastaviti dalje raditi svoj posao. Mislim da se to sve svodi na pojedince i da to nema veze sa... A u tenisu ne sme da se čuje ništa kad si... Da osuđivati sve ljude, niti naciju, niti navijače, na osnovu nekoga ko je... To nek ide tim pojedincima na čast, a naravno. Mislim da i dobrog sportistu, i dobrog pevača, i čoveka sa estrade, i ženu sa estrade, baš izdvaja zapravo taj psihološki moment. Da možeš posebno njega koji stoji na terenu ili sve te ljude, i kada te vređa 90-40.000 ljudi, znači, i da ti budeš psihološki toliko jak da izađeš iz te situacije onako potpuno... Ja sam rekao, ja sad pričam tenis, tenisu ne smiješ da se čuje, pa možda igraš gde hoćeš, bre. Da. Sad se na tenisu, ja to ne znam, što nije dozvoljeno publika? To je deo sporta. Pa šta deo sporta, vrate, pa nismo na prijemnom za matematiku. Pa ne sad da meni nekako žoviće, brate, napravi mi tu tenziju. Ti od tenisu igraš gde hoćeš, bre. Ja kažem, to sve dolazi iz kuće, kako se ljudi ponašaju. Tako da, Ali dobro, to je ružnija strana sporta, ima i on je mnogo lepše. Tako, Snežana, ide još dva pitanja. Šta te motivisalo pokreneš svoj biznis? Ceo život radim. Ja sam 2009. godine otvorila svoj restoran u Zlatiboru, tako da... Kako se zove restoran? Zlatibor Monument. O, lepo. Kako sve postigneš u toku dana? Brzo sam. Da li smatraš da si srpska Viktorija Beckham? Pa ne, apsolutno ne. Jesi li više kreatorka ili preduzetnica? Retorko nikad nisam bila. Joko piš, ja čitam se sa Instagrama. A da, to su biti. Ovo nisam ja, ovo su Instagram. Tu svašta, bo šta tu tek ima to. Preduzetnica. Da smo ovo probrali. Tu daš kakvim glupostima. Preduzetnica. Ok, Milanja, spremi se da otpevaš nešto Edita, pa da čujemo vaš duet. A, ne, ispredim. Hvala. Milane, da li se vraćaš u Zvezdu, neko pita. Hvala. Vraćam se, naravno, još dve godine imam ugovor sa Zvezdom, tako da tu sam. Kako si podneo prvi put kad si čuo da ideš iz Zvezde? Pa iskreno da ti kažem, teško mi je palo, jer
Zvezda je moja druga porodica. Prošao sam mnogo lepih stvari sa Crvenom zvezdom, mnogo mi je zvezda donela u životu. Tako da, bilo mi je teško, naravno, prvih par dana mi je bilo baš teško, ali posle seo sam sam sa sobom, rekao, moraš nastaviti život dalje, ide život dalje i tako da nastavio sam dalje. Gde si otišao posle? Otišao sam u Slovan Bratislavu. I dobio si nagradu za najbolji golman u Slovaku? Tako je, i osvojili smo titulu, tako da ispalo je sve super. Ne radujem se baš njegovom dolazku, ali šta ćemo? Šta radim? Ok, možda ćeš ga pozvati nešto za hitno za Kanadu da brinu. Da li si posao što si iz Drniša i da li pamtiš vreme kad je tata imao ringišpil? Ja sam, veoma sam ponosan, nije moj otac imao, ima moj deda pokojni. Dobro, ja čitam šta ste pisali. On se bavio time, mislim, po celoj tada, kažem, bivšoj Republici Srpske krajine, Hrvatskoj, kako već, Jugoslaviji, da kažem, i stvarno sam baš ponosan na to. E, je li imaš šanse da prođemo grupu na Evropskom prvenstvu u futbolu? Neko te pita. Ja mislim da da. Ja mislim da selektor ima izvanrednu ekipu, imamo izvanrednog selektora i mislim da ćemo da napravimo mnogo ozbiljne rezultate na Evropskom. Ko na svetskom, aj daj Bože. Aj daj Bože, Loka, mi nije na svetskom predstavu. Treba verovati i mislim da je vreme da se napravi jedan veliki pomak i to smo videli. Posle toliko godina smo otišli na svetsko, sad na evropsko, tako da mislim da će da bude dobro. Nešto je moj predlog, imamo pinksijave. Igramo, brate, bunke. Ne možeš da primiš gol, znači male su šanse, imamo sigurno nerešeno. Opališ dve, tri kontre, pa šta nam Bog da? To je moj lagan. I ja to mogu da pokažem na Sonju. Ali to ću posle. Edita, šta ćeš nam otpevati? Prvo što čujemo spektakularan treći duet po redu. Ja sam se... Molite tvoj prijatelj. Ja sam sebe dao na raspolaganje državi. Šta god treba. Pozoveš kao stručnog konsultanta. Da bude uz tebe. Evo ovako, smejte se vi. Ako me pozovu, daj mi samo dva sat. Ne, dan. Ja upalim Sony e-futbal, objasnim kako, ko, gde treba da igra. Siguran sam nećemo izgubiti. Ne mogu tvrditi da ćemo pobediti, ali nećemo izgubiti. Nadam se Guardiola da ne gleda ovo. Guardiola, ja sam odbio, što nije naš čovjek. Izvoli, Edita, šta ćeš potpevati? Što se ljudi bavio? Što imamo mi trenera? Što završavaju licence? Šta ti misli generalno, brate, šta? Džojstik. Sedi ovde na misli sve postoje. Ne mogu ja džojstik. Ja mogu sam pokažem šta ko treba da radi. Šta ćete vi raditi? Ne mogu ja da upravljam vama, niste vi iz igrice. Ali ti stani tu, ti tu, ti tu. I kad ja dam znak s klupe sad, ko gde da trči. To je sve što ja tražim. Pa da vidimo. A ovi će svi da stoji da gledaju. Jedan zalomi, jedan zalomi protivničke ekipe. A zato smo svi odbrani, drugi je tu da pokupi. Igramo bunker, klasično, kao kapelo. Imam još gori nego kapelo imam. Edita, izvoli, šta ćeš tam potpevati? Evo sa dragim Jocom, pošto je on... Joca ti upravo postao poljubac, ne znam šta to znači. I peca i pera je takođe. Prvo što je na EPP, onda se spremite za svašta. Edita, par pitanja s Instagrama. Pišeš li pesme za druge izvođače? Pa ne, mislim, kad se desi moment, moram da budem raspoložena i zadovoljna i tako da mi nešto dođe, a sad kao da ja nešto sednem i da... Da, ne, namens. Kako si dobila ime? Mama mi je dala ime, ne znam, nemam pojma, nisam me nikad pitala. Da li si zaljubio? Šta je u prevodu, to je... Edita je, značenje imena je... Znaš ovo na Instagramu, Edita profile. Pobeda u ratu. Edita. Kako? Pobeda u ratu. Pobeda u ratu? Da. Pobeda. Dobro. Da. Okej. Da li si zaljubljena, neko pita? Okej sam. Što je? Pa ne, Maki, neću pitam ti, samo neko pita da li si zaljubljena. A znam taj osmeh, nemoj to da si. Pita samo da li si zaljubljena, rekla okej sam. Mislim, je li to bolji stadion nego zaljubljena? Pa ne, ako kažem nisam, onda će svi da kažu kao ja vidi sad kao, kako je sad kao... Ali vidi se po tebi da si srećna. Da li si zaljubljena, nisi, to je... Nije srećna, ali ispunila svoj prehrambreni plan za danas i drži se. Dosta, toga je srećna. A ovaj što je putovo 3 sata da je popio kapu, taj sad se besi, uzo parčak konopče da sam. Nije, što si me zavrano. Pa šta nisam samo neko pitao da li si zavrano? Ništa, niko ništa da li si zavrano. Ili okej sam, to možda najbolji odgovor. Da. Okej sam i da li bi išao na Beoviziju? Pa pričala sam o tome, iskreno, nemam pojma, nisam, ja ovdje imam tremu, ja ovdje ne znam da pričam za mutavima, ne da odem na Beoviziju, ne mogu, stvarno. Nemam ja za to. Okej, ništa onda, u redu. Hvala najljepše. Hvala, nastavit ćemo dalje.